Većina vozača kada sedne u auto, čim upali motor, pusti omiljenu radio stanicu ili svoju playlistu, jer im je važna muzika koju slušaju prilikom vožnje. Mnogima od nas nije strano ni pevanje za volanom. Pored toga što utiče na naše raspoloženje, muzika utiče i na naš pritisak na papučicu gasa i stil vožnje. Muzika u automobilu utiče mnogo više nego što se misli. Naučno je dokazano da se naši otkuci iz srca usaglašavaju sa tempom muzike koju slušamo. Samim tim, ukoliko slušamo brzu i agresivniju muziku, a pogotovo ako slušamo glasniju muziku, onda se naš ritam, odnosno rad srca, ubrzava. Samim tim mi postajemo impulsivniji, vozimo brže i postajemo neoprezniji u vožnji. Naravno, kada slušamo sporiju muziku, onda se i naš rad srca smiruje i onda i samim tim mi drugačije reagujemo. Jedno istraživanje u Izraelu rađeno na tu temu, ispitivali su tinejdžere i pokazalo se da je mnogo više grešaka u saobraćaju upravljeno kada je slušana omiljena muzika. Zato što se tada unesemo, da tako kažemo, onda najčešće i pevamo pesmu koju volimo, pojačamo je i onda je to više faktora koji utiču na našu koncentraciju i pažnju i na bezbednost u vožnji. Zanimalo nas je koju vi muziku slušate dok sedite za volanom. Pa kako kad, zavisi od raspoloženja. Nekad puštamo tihu muziku tako da bude lakše putovanje. Ponekad. Ponekad? Da, da. Od čega to zavisi? Od raspoloženja. Ma volim muziku, slušam i kući. Pa bolje kad ima, jednostavno nije tišina, ne puštam jako i to je to. Ali skoro uvek mi radi. Uglavnom se slušali, sve zavisi od raspoloženja. Različito. Narodnu, zabavnu. Znači svega pomalo. Da. Slušam obavezno. Koju vrstu muzike? Pa, uglavnom, strano. Ponekad puštim i, što bi rekli, ozbiljnu glazbu. Sve što je dobro. I zabavno i narodno. Klasična muzika, koja baš i nije popularna kod naših vozača, je najbezbednije za vožnju, dok glasna i agresivna muzika, čak i omiljena pesma, može da nam odvuče pažnju, posebno kada su velike gužve u saobraćaju. Klasična muzika se najviše i preporučuje, ili neki lagani džez. Klasična muzika, to je i opšte poznato i već u više studija naučno dokazano da povećava pažnju i koncentraciju, tako da bi u tom smislu ona bila najbolji izbor, s tim što postoje neki ljudi koji klasičnu muziku uspavljuje. U tom slučaju bi ljudi trebalo da odslušaju možda kod kuće različite vrste muzike i da vide šta im najviše prija, pa da znaju šta je najbolje da puštaju u auto. Na nama je odluka koju ćemo muziku slušati prilikom vožnje. Bilo bi lepo, samo da nije previše glasna, jer ubrzava rad srca i utiče da vozimo brže i agresivnije. Bez muzike se ne živi. Da se veseliš dok si živi i zdrav, sutra kad te nema ništa.